Plave beretke na glavama 130 pešadinca 4. brigade kopnene vojske i 33 vojnih policajaca 3. bataljona govore o mirovnoj misiji srpskih vojnika. Ovoga puta u Liban i ne prvi put, jer su naši vojnici već odlazili tamo. Vi od sutra preuzimate odgovornost za izvršavanje složenih zadataka na očuvanju mira u svetu, rekao je na svečanosti ministar odbrane Bratislav Gašić. Učešćem u mirovnim operacijama, Republika Srbija potvrđuje svoj interes i nameru da konkretno doprinese regionalnoj, evropskoj i svetskoj bezbednosti, kao i poštovanju međunarodnog prava i mira. Nastojimo da pored jačanja mira i bezbednosti, kao pretpostavke ukupnog razvoja, doprinesemo i zaštiti univerzalnih vrednosti međunarodnog sistema, kao što su ljudska prava, demokratija i vladavina prava. Vojnici koji sutra putuju u Liban učestvovaće u mirovnoj misiji koja podrazumeva očuvanje mira. To znači da idu na teritoriju gde je mir već uspostavljen. Usledilo je svečano uručenje zastava predstavnicima jedinica koje odlaze u Liban. Molim ministra odbrane da dodaju zastavu Republike Srbije komandirima jedinica koji se upućuju u multinacionalnu operaciju u Republiku Liban. Ministar i zvanice pozdravili su se sa svakim vojnikom koji odlazi u šestomesečnu mirovnu misiju. Poželjeli su im srećan put i da budu dika i ponos proslavljene srpske vojske koja je uvek bila na strani mira. S obzirom da smo mi narod koji je druželjubiv, mogu reći da smo uspostavili odlične kontakte za početka misije. Naredni kontingenti su to veoma dobro nastavili. Prvo jedno veliko iskustvo, drugo značajno iskustvo za karijeru i za moje ljude naravno. Pripremali smo se za izvršenje svih zadataka, imali smo intenzivni period obuke tokom koje su se vojnici pripremili za izvršenje istih. Jako sam ponosna što ću biti deo pešadijske čete koja će biti angažovana u multinacionalnoj operaciji u Libanu i ponosna sam na vojsku i na Srbiju. Ipak najdraži ispraćaj mirovnjacima, među kojima su očevi, sinovi, supruzi, priredili su im njihovi najmiliji. Ne bojim se, oni su dobri vojnici, sve će da bude u redu. Ponosna sam. On je dobar vojnik ovde, nadam se da će da bude dobar i tamo i da mi se vrati živ i zdrav. Ja volim mog tatu najviše na svetu i ponosna sam na njega. Kome ti želiš srećan put danas? Ujki. Ko je tvoj ujak? Jović Neboš. Najsrećniji u životu, što može da bude? U ovom trenutku 232 srpskih vojnika je u mirovnim operacijama. Na Kipru, u Libanu, zatim u Somaliji, Kongu, obali Slonovače i u Centralnoafričkoj republici.